Pozdrav braćo, dobrodošli u novi video. Kao što sam i obećao, napravio sam majice za vas. Sećate se onog videa kada ste pogađali kilometražu, niko nije uspeo da pogodi, ali eto, zbog vašeg truda odlučio sam da vas ispoštujem maksimalno. Napravio sam 10 komada, 5 crnih, 5 belih. Evo, tu su sve majice. Napravio sam u L i XL veličini. Ova L je meni malo veća, XL pogotovo, tako da mislim da će nam bude ok ako bude malo manje ili malo veća, nije ni bitno, to je radna majica ekstra. Uzeo sam u Pull&Bear-u 100% pamuk, vatrica, živa, tako da lagani smo skroz. Ovde je isprintan ovaj moj baner, tako da mislim da će nam se svidjeti, majica puca realno, ima i bela, tako da gori sve. Šta sam teo da vam kažem, jedinu nedoumicu koju sam imao jeste kako da izgledam sve te majice da bude pošteno. I realno, odlučio sam se na nekoliko načina da to uradim i sada ću vam ispričati kako. Hoću da izdelim tri majice ljudima koji su najaktivniji na kanalu, znači koji učestvuju ispod svakog videa dole u komentarima. I eto, neizmjerno sam i zahvalan i svima vama koji komentarišete, jer to je jedini način da mi isplivamo na ovom YouTube-u i da idemo dalje, jer kad lajkujete video i komentarišete, algoritam nas preporučuje drugim ljudima i tako dolazi do rasta kanala, tako da nema vas, ne bi bilo ni mene, ali evo, ima nekoliko ljudi koji su se baš izdvojili, koji učestvuju apsolutno ispod svakog videa i komentarišu, tako da njima ću da izdelim tri majice. Samo sekundu. Kada sam okačio ovaj post i zahvalio se svima koji su učestvovali, ovo vezano za kilometražu, tu su svi na okupu ovima što želim da izdelim. Jedan od njih je Srećko Srećković, čovjek koji učestvuje ispod svakog videa dole u komentarima i podržava me maksimalno, tako da hvala puno i eto, baš mi je drago da ćeš dobiti jednu majicu. Takođe, tu je Marko Marković, Srećko Srećković, Marko Marković, vatrica prava. Dosta su zanimljivi s komentarima i nevezano šta god ja snimao, oni su aktivni i podržavaju me maksimalno, tako da, Mare, javi mi se i ti isto da ti to dam. Ako ste iz Beograda, mogu i lično da vam dam majicu, tako da nije nikakav problem. Jedno da će malo biti problem za ovoga Iliju, Ilija 1984 je upisan, 84. godište, vjerojatno, koliko sam ja skapirao, brate, ti si iz Dortmunda, ne znam kako ti pošaljen tamo, bilo bi bolje da, ako imaš neku familiju ovde ili ako dolaziš ovde za Beograd, ja to dam, ili ako neko od rodbine ide kod tebe tamo u Dortmund, otku znam, nemam pojma, samo mi se javi pa ćemo se dogovoriti sve. Ovde ima još dva momka koja su se javila, izrazila veliku želju da kupe majicu, a to je Igor Stanić, Stanić, tako upisan, AU, a ja stavio 114.000, realno izgleda za toliko, ali dobro, ako me se sete za dan bezbednosti, sete, ako ne, ništa. Tako da je baš simpatičan komentar, svako dobro, klipuju se u vrh, ako ne dobije majicu, kupio bih je, eto, mislim da je to korektno, pozdrav, braćala. Nema frke, setio sam te se, brate, i obećao sam ti ovoma u komentaru, tako da to je to, tebi ide jedna majica. Naravno, birate boju i veličinu. I još jedan brat je ovde negde, Dejan Stjepanović. Brate, može li za mene jedna majica? Bio bi ti zahvalan kraj života, hvala napred, najjačem bratu, youtuberu, želim ti čiste pute i puna guma. Eto, brate moj, i za tebe jedna majica, zašto si javno ovde izrazio želju i ja to poštujem. Mnogi ljudi su mi se javili na Instagramu da bi stvarno želi da kupe majicu i sve to, međutim ne mogu napraviti toliko majici jer je to ozbiljno cimanje i stvarno nemam neku nameru da zarađujem na vama, ali nikad se ne zna, u budućnosti mora da budu majice na 50 evra, brate, pa da uđem u lovu, šalim se. Ali sam se stvarno potrudio što se majice tiče, stvarno su dobre, znači u Pull&Bear-u sam uzao 100% pamuk, vatrica prava. Nema ono da vas svrbi koža, posao na kineska od 200 dinara, 5 pari za 100 dinari. Tako da, to je to. Znači, koliko sam izdelio, ono 5 komada,
Imam za jednog malog isto njemu da poklonim, on mi nešto pomagao dosta oko muzike i svega, tako da ostale mi još četiri. Mislio sam dve da izdelim tako što ćete napisati u komentarima dole u kom videu sam rekao tetka samo malo. To je legendarni klip na koji su se mnogi iskidali od smeha i mislim da će biti dosta lako za one koje prate od samog početka, jer to mi je nekako najpoštenije kad oni koji prate zapamtili su kako se zove taj video, jer nema veze, mogu se vratiti unazad i da pronađu naziv tog videa i da napišu u komentaru, prva dvojica koja budu to napisala dobit će majice. I ostale su još dve. Dve ćemo da podelimo tako što ćete vi pisati u komentaru po kom principu ja to da izdelim i to je to. Koji komentar budimo najviše lajkova po tom principu delimo. I eto, mislim da je to najpoštenije nekako. Prvi put ovo radim, nemam pojma ni ja, bitno mi je samo da eto to završim zato što imaš malo vremena ovdje da to rešim i posle toga vatrica, vraćam se u kamion, sve po starom. I ljudi moji, jednog dana ćete vidjeti zbog čega se sve ovo dešava, zbog čega snimam i mislim da ćete se baš iznenaditi. Treba samo pustiti vreme da odradi svoje i da, što kaže ono, strpljen spašen. Radim na nekim velikim stvarima što se mog života tiče, tako da bit će veselo. I bit će totalno novi kontent, nešto što ne možete zamisliti. A šta sam još teo da kažem, da, hoću se zahvalim još jednom svima koji su učestvovali to vezano za kilometražu, bukvalno je 200 ljudi komentarisalo za 2-3 sata odmah i svi su se potrudili, mnogo mi je žao što ne mogu ispoštovati sve ljude, ali eto, gledao sam nekako da bude stvarno najpoštenije i to je to. Neću mnogo da dužim. Vidimo se u nekom narednom videu. Da, i obavezno me zapratite na Instagramu, pod istim nazivom ovako, Šareni, kao i na YouTubeu. Isto imam i TikTok, tamo imate neke videoklipove, kratke, koji nemaju ni na Instagramu, ni na YouTubeu. Tako da, eto, TikTok mi služi čisto malo, eto, da se proširim i da ljudi saznaju za mene. Iako nemam vremena, ošte ne pratim nikog na TikToku, niti gledam taj TikTok. Da mi ne zamerite ako vas ne zapratim i sve to, ali ako vas interesuje nešto slično, možete da me nađete tamo. To je to, braćo, vidimo se u nekom sledećem videu. Ćao!